Недостаје и мислим недостаје. Имали смо идеја око изградње националног тренажног центра за неке мале спортови. Тоа смо со Карјем Пешиќем и со Хидроелектраном радили још док је био господин Степчик директор. Идеја изградње модерних спортских објеката на четвртом километру. Ми смо радили неку идејну верзију тога где смо радили и затворени и отворени базе, не знам, тениска, игралишта и тако далје. Постоји добра сарадња у том тренутку са Звездом, Лукојлом, сада имамо Байерн и тако далје. Један такав објекат који може да служи не само за Србију, него и за све спортове и клубове у Бугарској, може много на мапи градова спортских или било каквих да подигне Пирот. Ја сам сигурен да не ќе му тоа стати. Наставиме ќе му се изградувам нови спортски објекти. Имамо проекат за велику спортска хала и мисим да Пирот завредува да биде можда град број еден што се тиче спорта. Поменувајќи се хидроелектрано предпоставувам дека во тренутку веома тешко направити неку боља сарадња, али добро. Времена се менјају. Оно што не смо рекли, а има асоцијација на хидроелектрано со обзиром да е купалиште нивното власништво. Неколико наврата је и градоначелника и ви поменјали да, а јесте тако да Пируту недостаје и тај отворени базен. Наравно, недостаје отворени базен или купалиште. Ево, то вас ја подсећам. Или аквапарк, то је нешто о чему смо причали и ја сам на неки начин... Али то није наше земљиште, говоре, и могуће да је и то проблем. Па добро, ја се у овом тренутку не би ослонио да је локација за купалиште... Upravo ta. Ajde, ostavimo tu lokaciju. Znači, mi imamo bolju lokaciju za izgradnju akvaparka, odnosno kupališta, i to je jedan ozbiljan projekat za koji treba negde između 3-4 godine da bi se realizovalo. Pre svega zemljište, dokumentacija, obezbeđivanje materijalnih sredstava. Tu ispred stadiona, gde? To je prostor koji je kod gradske toplane, između gradske toplane IKEA i ulice Drugi ring i teniskih terena. Tu ima nekde oko 4 hektara zemljišta, što je dovoljno za izgradnju ovakvog objekta. I mi smo već u nekoj fazi dogovora, pregovora oko partnera koji bi uradili projektnu dokumentaciju i to bi svakako bio objekat vredan pažnje na teritoriji Srbije. Želimo da napravimo nešto što je najbolje. Naš bazen koji smo napravili je tehnički najbolji objekat na Balkanu, ne samo u Srbiji. Naravno, želimo da jedan takav objekat uradimo za grad, za sve naše sugrađane, za našu decu, što se tiče otvorenog gradskog kupališta. Dakle, akvapark i trenažni centar. To je nešto oko sporta, niste mi dozvolili da pričam dalje. Po meni, ono što bi bilo najznačajnije jeste svakako stavljanje u funkciju ovog zemljišta oko obilaznice, oko grada, 130 hektara potencijalnog industrijskog zemljišta koje treba infrastrukturno opremiti. Tako je, ogroman potencijal, ogromna ulaganja i mogućnost stvarno za napredak grada u smislu dovođenja potencijalnih investitora. A što se tiče infrastrukture, po meni, završetak kružnog prstena svakako u gradu i mi u gradu nemamo nekih velikih zahvata. Po meni možda bi izgradnja turističkog, da tako kažem, ili neke saobraćajnice koja bi bila zaista u funkciji razvoja turizma do Jabučkog ravništa. U ovom trenutku otići na Jabučko ravnište ili potencijalno na sledeću lokaciju na Staroj planini ovde kod Bratkove strane, nemamo dobar turistički put. To su saobraćajnice koje ne liče na saobraćajnicu u kojoj može da prođe autobus i tako dalje. I u tom smislu postoji ideja probijanja novog puta do Jabučkog ravništa preko Mirkovaca i možda da osposobimo put od brane na hidroelektrani do Mrtvačkog mosta, izgradnja mosta na Toplodolskoj reci za koji imamo projektnu dokumentaciju, pokušavamo da nađemo partnera. Ja sam siguran da ćemo i tu saobraćajnicu urediti i na taj način približiti potencijale koje Stara planina svakako pruža. Dakle, ostvarili ste dosta, planovi su ozbiljni. Ove godine ste na raspolaganju, koliko para beše imali? Vidite, prošle godine smo pričali o velikim projektima, kada je direkcija imala 300 miliona dinara. U budžetu ove godine imamo 400 miliona dinara, što su jako ozbiljna sredstva, velika sredstva, treba mnogo znanja, energije,
opreznosti, volje, želje i tako dalje, ali mi ovde u direkciji od projektnog biroa, odnosno od sekretarice, čistačice pa do direktora, svi imamo jednu ideju i želju, a to je da odgovorimo zahtevima. Svi mi živimo u ovom gradu, želimo da nam grad bude bolji, lepši, da se osjećamo prijatnije u njemu, da budemo ponosni prosto na naš grad, a mislim i da jesmo. Gospodine Kostiće, neka ovo bude i vaša poruka Piroćancima, uz neku strepnju, s obzirom da je najavljeno da će iduće godine biti smanjena sredstva lokalnim samoupravama, tako da ćete biti upućeni, da tako kažem, da se više borite za neke fondove. Kako će biti, ja to ne znam, moguće da budu manja sredstva, ali na kraju i nama ova sredstva koja smo imali nikad nisu bila dovoljna. Uvek smo gledali da dobijemo dobrog partnera sa kojim bismo realizovali naše ideje, tako ćemo i nastaviti svakako.